Okej, okay, čujemo se, nadam se. Dobre, konačno je došao trenutak da imamo potrebne informacije da počnemo da radimo laboratorijske vežbe. Do sada je prošlo 3 nedelje vaših predavanja i ja očekujem da ste vi odslušali prve 3 nedelje predavanja. To je ono što vam je potrebno da biste radili laboratorijske vežbe. To je prva stvar. Druga stvar, pre nego što uđete u laboratoriju, treba da pročitate tekst uputstava za laboratorijske vežbe koje se rade tog dana. Dakle, pre nego što dođete u laboratoriju, ne očekuje se od vas da sedite u laboratoriji za opremom gde imate ograničeno vreme i ograničen pristup i da tu čitate nešto što ste mogli da čitate kod kuće, u prevozu, gde god, sasvim sve. Okay. Dakle, uputstva ste pročitali. Uputstva su nova i ona su okačena upravo, dakle nema ni 5 minuta kako su okačena. Još uvek nisam ulinkovao ovaj video, što je logično jer ga još uvek nisam ni snimio. Dakle, nova uputstva postoje. U čemu se razlikuju nova uputstva od starih uputstava? U broju 3. Zato što imate negde OSC, USB 3, Python 3 i tako nešto. Moguće je, pošto smo prešli sa verzije 2 na verziju 3, da je negde ostalo bez verzije 3. Ja ću biti na laboratorijskim vežbama u početku tu dok izdebagujemo sve to. To su dečije bolesti kada menjate verziju programa sa jedne na drugu, tako da to je potpuno normalna stvar. Ok. Dakle, sve što vam treba nalazi se na sajtu. Dakle, ulinkovano su vam uputstva za vežbe, ulinkovano su vam predavanje. To je ono što je vaše podrazumovano znanje da biste radili laboratorijske vežbe. I šta je još ostalo? Početak laboratorijskih vežbi je vaš ulazak u laboratoriju 39. Kraj vaših laboratorijskih vežbi je izlazak iz laboratorije 39. Molim vas, kad prođete vrata iznad kojih piše 39, da se ponašate civilizovano, da ne pravite galamu i da slušate uputstva dežurnih. Imajte u vidu da imamo problema sa opremom. Oprema je skupa, mi teško nju nabavljamo. Očekujemo da traje mnogo više generacija nego što traje na drugim mestima gde imaju više para. Prema tome, odgovorno se ponašajte prema opremi i pratite uputstva koje su vam dežurni dali. Dakle, saslušajte šta vam dežurni kažu. Oni vam nikad ništa sigurno neće reći na vašu štetu, naprotiv, uradit će sve što najbolje može za vaš interes i za vašu korist. Okay. Dakle, početak laboratorijskih vežbi, ulazak u laboratoriju. Kraj vaših laboratorijskih vežbe je izlazak iz laboratorije. Umeđu vremenu, nema galame, nema nepoštovanja dežurnih, nema nepoštovanja propisa, nema nepoštovanja epidemioloških propisa. Dakle, dežurni koje teško nabavljamo, teško možemo da ih nađemo, ne želimo da zarazite. Ne želimo ni vi da se zarazite. Dakle, apsolutno ne želimo nikakvu zarazu i ono minimalno što možemo, a mogućnosti su nam ograničene, jeste da poštujemo te epidemiološke mere koje se tiču maski i sličnih stvari i nemojte, molim vas, da ne poštujete to. Vredi, ne vredi, ne interesuje nas, mi smo uradili ono što je najbolje što možemo da uradimo, da preventimo, da sprečimo širenje zaraze i to želimo da uradimo. Ok. Nova stvar koja će biti za vašu generaciju jeste da će odmah ispod linka za ovo saopštenje da bude link na sajt gde se nalaze vaše grupe. Pogledajte u kojoj ste grupi, pogledajte kada vaša grupa dolazi na laboratorijske vežbe. I to je to. Dakle, nikakve zle namere nema, ja vam to naglašavam. Nemojte da se osjećate loše zbog toga što mora da ima neke discipline. Nažalost, mora da ima discipline, jer ne možemo da pustimo da bude oprema uništena za godinu dana, ne možemo da pustimo da neko bude povređen, ne možemo da, mislim, pazite, tu je 220 V dostupno ovde ili onde, prema tome budite krajnje oprezni oko svega. Dakle, poštujte dežurne, poštujte uputstva koje vam daju i imajte u vidu da svako uputstvo koje je vama dato je dato na vašu korist. Dakle, niko nikad neće uraditi ništa što je na vašu štetu, budite sigurni u laboratoriji. Dakle, sve je sračunato na to da vi maksimalno naučite i da vi budete 100% bezbedni. Bezbednost nam je pre svega, dakle, to nam je najvažnija stvar, uključuje, ranije je bila bezbednost zbog struje i dostupne opreme, a sada je u pitanju i ova zdravstvena bezbednost, to je novi moment koji smo imali. E sad, što je još ostalo? Laboratorijske vežbe, u skladu sa najnovijim novim uputstvima koje smo dobili, radimo tako, što su vežbe 1 do 6 zipovane, tako što se delovi
po dve vežbe rade u jednoj vežbi. Dakle, vaša prva vežba su vežbe 1 i 2 po starom programu. Naravno, niko od vas ne očekuje da za 2 sata uradite ono što je ranije trebalo da se uradi za 4 sata. Ali ćemo probrati ono što može da se uradi, dežurni će vam reći šta je ono što se iz uputstava radi, a šta se ne radi, i to ćete uraditi. I bit će sve u redu. Dakle, prva vežba su vežbe 1 i 2. Od vas se očekuje da pročitate uputstvo za vežbu broj 1 i pročitate uputstvo za vežbu broj 2. Od vas se očekuje da ste odslušali prve dve nedelje predavanja. To je to. To je potrebno predznanje da biste radili laboratorijske vežbe. To smo završili. To je, dakle, jasno. Tako će da ide prvih 6 vežbi, dakle, prvih 6 vežbi po starom, što su prve 3 vežbe po novom, dakle, to je 6 vežbi koje je zipovano u 3 vežbe. Mislim da vam je jasno, prva vežba je 1 i 2 stare, 3 i 4 stare su druga vežba, i vežbe 5 i 6 stare su treća vežba. Dakle, prva vežba 1 i 2 po starom, druga vežba 3 i 4 po starom, treća vežba 5 i 6 po starom. Posle toga imamo kolokvijum. Taj kolokvijum radim ja. Dakle, ja sam sa vama u laboratoriji i ideja je da vidimo šta ste naučili na tih 6 vežbi. Zašto radimo tako? Zato što su nam prošle godine u pola prekinuli semestar, pa nismo znali šta da radimo dalje. I onda je ispalo naopako da studenti nisu odradili laboratorijske vežbe, a to znanje im je potrebno kasnije. Dakle, pokušavamo makar da odradimo dok možemo minimum, a to je tih prvih 6 vežbi koje su zipovane, to jest komprimovane, da se dve vežbe rade u jednom terminu. Kada to završimo, ako bude sreće, preostale 3 vežbe koje imaju zanimljive stvari, recimo prostiranje signala po vodovima, recimo ako vam neko preseče vod da vidite kako možete da nađete na kom rastojanju vam je presekao vod i takve stvari, dakle, to će biti rađeno u preostale 3 vežbe. Ako bude sreće da imamo epidemiološke uslove da to možemo da uradimo. Ako može, uradimo. Ako ne može, već imamo neki ground, nešto, neku osnovu da možemo da organizujemo ispit i da to kako tako ima smisla. Ako bude sreće, preostale 3 vežbe, dakle, po starom vežbe 7, 8 i 9, radite normalno kako su rađene po starom. I posle toga radimo izlazni kolokvijum, još jedan, gde ćete da skupite još poena za jednu ocenu i to je to. Dakle, to je plan kakav imamo sada, po sadašnjim epidemiološkim uslovima, po sadašnjem broju studenata, po sadašnjim raspoloživim resursima u laboratoriji. I to je to. Dakle, to je plan. Ja vas samo molim, jer sa dežurnima ima muke, nemamo dovoljno dežurnih, nemamo ljudi koji su kvalifikovani i koji hoće da rade taj posao. Dakle, da poštujete šta vam dežurni kažu, nikad vam neće reći sigurno ništa što je na vašu štetu, reći će vam sve što ide u pravcu vaše bezbednosti, što ide u pravcu toga da naučite ono što će vam biti potrebno na kasnijim laboratorijskim vežbama. Jer ti isti dežurni će vam dežurati i kasnije na laboratorijskim vežbama. Dakle, ideja je da kako ide, kako napreduje vaše školovanje, vi postajete sve bolji i bolji, sve sposobniji i sposobniji, i to je naš cilj. Dakle, da vas osposobimo, da vas naučimo, u krajnjoj liniji za to primamo platu i mislimo da je to naša obaveza. Dakle, nemojte da mislite da je u pitanju bilo čiji hir, disciplina je nažalost neophodna, morate da poštujete i da pratite uputstva, što zbog zaraze, što još više zbog struje i napona koje su tu dostupne u laboratoriji. I zbog opreme koju jedva smo uspeli da nabavimo, da imate opremu koja je onakva kakva je na drugim mestima u svetu. Kakva je u Madridu sigurno, jer tamo znam kako je, jer sam bio nedavno, kakva je bila kod mene u Boulderu, u Koloradu. Dakle, nije ništa oprema lošija nego ona state of the art oprema kakva je sada bilo gde u svetu. Zato vas molimo da je čuvate. Nismo je lako nabavili i ponašajte se odgovorno prema svemu tome. Nikakve zle namere nema prema vama, nemojte ništa da brinete, ponašajte se smireno, normalno, nemojte da galamite, poštujte dežurne i bit će sve u najboljem redu. Eto, to je ono što sam imao da vam kažem. Ako ima nekih pitanja, pošaljite mi e-mail. Ako se vi stidite, imate vašeg predstavnika, pa me pitajte preko predstavnika, mada nikakvog razloga za bilo kakvu brigu drugu nema, možete slobodno da se obratite. Sigurno ću uraditi najbolje što se može uraditi prema savesti, prema struci, prema profesiji. Šta je još ostalo da vam kažem? Ništa, čujete se, želim vam svaku sreću. Ja ću sada poskidati ono stara saopštenja u kojima i nije imalo šta da se saopšti,
Uvezat ću vam ovo saopštenje i uvezat ću vam link na stranicu gde se nalaze vaše grupe za laboratoriju. To ja ne radim, to nije moja zona, to rade ljudi koji organizuju rad u laboratoriji, to ja nisam. Dakle, ja samo se bavim sadržajem. Nova uputstva su vam upravo okačena, vidjet ćete po novijem broju na Zenodu, dakle da je 5 pa nešto, a ne 1 pa nešto, dakle očigledno jako puno je porastao Zenodu za prethodnih par godina koliko nisam kačio uputstva, dakle to je to. I molim vas, pročitajte uputstva pre nego što dođete na laboratorijske vežbe. Ako dođete na laboratorijske vežbe da čitate uputstvo, nema svrhe da dolazite na laboratorijske vežbe. To možete da čitate bilo gde, u prevozu, kod kuće, u domu, gde god se nalazite. U laboratoriji se od vas očekuje da radite sa opremom koja je tu dostupna i da koristite vreme vaših dežurnih da vam pokažu ono što vam nije jasno. Jer mi ne možemo da predvidimo gde ćete vi da pogrešite, pa da vam napišemo u uputstvu, pogrešili ste tu i tu, nemojte to da radite. Dežurni moraju na licu mesta da vide gde grešite i da vam pomognu da otklonite svoje greške. Zašto je to važno? Zato što vas ta oprema čeka na kasnijim laboratorijskim vežbama, zato što vas ta oprema, ili malo modernija, očekuje do penzije. Dakle, to je nešto što treba da naučite sada, da budete sigurni, da budete sposobni, da ne može niko da vas ocenjuje, da neće nešto da vam izmeri, jer vi to treba da znate. Vi treba da pokažete drugima kako se neki instrument koristi, a ne da oni pokazuju vama. Ne sada, to očekujemo, zato što vi sada učite, ali kada naučite, očekujemo da to znate i da vam to više nikada neće biti problem. Ok, pre svega, bezbednost, posle toga, da naučite sve najbolje što se može naučiti i što će vam biti korisno kasnije u životu. Eto, to bi bilo moje saopštenje pred laboratorijske vežbe, ostalo saopštenje skidam i konačno znamo šta se događa i šta će biti. That's it!